Na novom naselju živi preko 40.000 ljudi. Novo kulturno naselje projekat je koji za cilj ima da svim stanovnicima novog naselja pruži šarenolik sadržaj u okviru ovog dela grada. Skup mladih perspektivnih ljudi već mesecima unazad uspešno organizuje razne programe. Ovo sada gde se nalazimo se trenutno u školi Prvovojvođanska brigada, gde je u toku jedna od sekcija u sklopu dva projekta koje smo mi integrisali u jedan i napravili jednu simbiozu. U pitanju su projekti Art Kvart Start i Lepota naselja. Muzička sekcija koja se udružava u Prvoj Vojvođanskoj brigadi samo je delić onoga što Udruženje građana Novo kulturno naselje radi. Pa, drugarica me pozvala i pitala me da li želim da idem s njom, tako da sam pristala i... Otišla sam na audiciju, prošla, ne znam. I lepo je ovde. Specifičnost ove sekcije ogleda se i u vremenu koje polaznici i predavači provedu zajedno. Karakteristika sekcije je stvarno da traje oko 2,5-3 sata, što možda za njih uzrast nije predviđeno, ali njima to ne pada teško i uspemo svaki put da odradimo po 2,5-3 sata. Bez obzira što ipak malo duže traje, sekcija je posećena. A ne znam kako je drugima, ali meni je malo predugo. Nije, zanimljivo nam je, lepo se družimo i pevamo i... Naša ekipa došla je u trenutku kada je na dnevnom redu bilo upevavanje. Trenutno radimo na upevavanju teksta. Znači, trudili smo se maksimalno da svi učestvuju i u pisanju teksta i melodije, koliko smo uspeli. Jesmo uspeli na kraju da svi učestvuju? Jesmo, uspeli smo. I sada, evo, upevamo prvu strofu, predrefren i prvi refren. Timskim radom do sjajnih rezultata. Tako možemo opisati i sam rad Udruženja građana Novo kulturno naselje, ali i rad ove sekcije. Pa dopada mi se to što svi radimo zajedno, svi možemo da učestvujemo u pisanju teksta i u pisanju muzike, tako da... Udruženje i ove godine planira da napravi niz projekata i festivala. Jedan od ciljeva im je da ukažu na potrebu za osnivanjem kulturnog centra i mogućnosti i kulturne potencijale novog naselja. Trudimo se maksimalno koliko mi možemo i koliko imamo snage da damo sve od sebe, da ponudimo našem delu grada gde smo odrasli kvalitetne sadržaje, kvalitetni program. Glavna ideja vodilja je i dalje i biće dok se to ne desi otvaranje kulturnog centra Novo naselje i mislim da ćemo, odnosno 2016. godine ćemo veliku većinu naše pažnje i energije usmeriti baš na to.